Sred, tako. Za nas stvarno ne postoji ni jedna prepreka, ali ćemo se potruditi da generalno ovoj porodici skockamo ovaj stančić da bude kao kutija. Ćao. Ste stigli? Jesmo. Kada dođemo u stan, mi smo već unapred upoznati sa situacijom kakva je u stanu, koliko ima članova porodice i dolazimo sa već gotovim projektom. Ovde ulazimo, tako? Tako je. Dobro, ajmo da krenemo od dnevne sobe. Za dnevnu sobu rušit ćemo ovu drvenu pregradu koja ovde postoji. Otvaramo celu sobu. Dnevnu sobu će ispuniti kompletno nov nameštaj, moderna garnitura i TV. Od improvizovane terase napravit ćemo radni kutak, a deo boravka biće i trpezarija, 103 stolice za baku i dva brata. A gde će da bude mali brat? Odvojili smo ga tu, na njemu smo napravili zasebnu sobu. To je ovo ovdje, ja? Da, tako je. Dečija soba za Konstantina nekada je bila skučena trpezarija, a sada će biti novi sazidani prostor. Mali, ali udoban, bit će prijetan za njegovo odrastanje, a novi prozor omogućit će puno svetla, kako bi soba uvek bila ozračena i topla. Mislim da bi ova vrata ovde trebali da izmestimo na ovu stranu, zbog kompletne instalacije koje imamo u ovom ćošku sobe. Aha, da. Na licu mesta, kada su nam doneli plan stana, napravili smo neke sitne izmene, ali ništa što neće moći da se reši u hodu. Taman će krevet da pređe na levu stranu, a radni sto na desnu, tako da je to izvodljivo. Kuhinja? Pa kuhinju, raspored ostaje isti, ali menjamo ove elemente u potpunosti. Kuhinja, nova i moderna, imaće nove elemente, u skladnim bojama i sa osnovnim posuđem, što će omogućiti porodici lep ugođaj u pripremanju hrane. Tu stavljamo i veš mašinu koja oslobađa prostor u potpuno novom kupatilu. U kupatilu pretpostavljam sve novo, je li tako? A da, nema nekih većih promjena u organizaciji sanitarija i kade, samo ćemo zameniti sve pločice, novo sve i to je to. Moderan dizajn pločica i potpuno nove sanitarije sa kadom i lavabom stvorit će osjećaj čistoće i prefinjenosti. Staro kupatilo su renovirale komšije koliko su mogle, a sada je to novo, moderno kupatilo koje daje poseban pečat novom stanu Kovačevića. Kod bake nema velikih promjena, ali smo više razmišljali o tome kako ona provodi svoj dan. Bakina soba je sada udobna prostorija sa novim nameštajem u smirenim bojama, posebno prilagođenim za baku Milicu. Stara i dotrajala stolarija je izbačena i sada je tu novi udobni krevet, orman i polica, kao i nov prozor, kako bi boravak ovde baki bio što prijatniji. Moram da krenem od rušenja ovog zida, pa da vidim kako će da nam se otvara posao. Ništa, ljudi, je li to to? Ajde, važi, hvala vam puno. Krenuli smo puni entuzijazma i u dobrom raspoloženju. Uživajte, mi ćemo ovde ostati još malo. 5 dana je malo vremena, ali ćemo dati sve od sebe. A kada kažemo sve od sebe, onda tako i mislimo. Drugi dan je radne akcije. Naši radnici i udarnici nestaju. Svi članovi ekipe su na svojim zadacima. Radi se svom snagom. Mi kao da nismo stali, danas nastavljamo juče započeto i tako sve dok ne budemo priveli kraju sve što smo zamislili. E, Tamara, ne bi bio problem da mi izmeriš, znači visinu. Naravno da je ne bi bio problem. To je ipak naša Tamara. Uroše, molim, dođi. Šta ćemo, kako ćemo? Gde si izmešta da ga... S obzirom da ćemo da izmestimo veš mašinu iz kupatila u kuhinju, moramo da dovedemo, znači s ovog ventila vučemo vodu, dovod vode ovde. U kuhinji je bilo konsultacija oko struje i vode, ali se to sve jako brzo rešilo i mnogo mi je drago da momci imaju tako dobru komunikaciju. A upravo je stigla i svesrdna pomoć naših prijatelja Cerezita. Uroš ima svoj plan, a Cerezit mu pomaže da ga što bolje ostvari. Daj danas da završimo kompletno gletovanje i flekovanje zidova. Hoćeš ti ovaj zid, a ja ovaj zid. Baš. Ovde stavite gipsa. Kao i uvek imam ja još neka posla. Radna akcija ne sređuje samo životni prostor. Mi svuda pomalo volimo da umešamo svoje prste. Srećan rad, momci. Hvala. Tamara ne brine što ostavlja radnike, jer svi jako dobro znaju svoj posao i ništa nestaje dok ne ostvarimo cilj. Danas je tek drugi dan radova.
Sinoć smo ostali do kasno. Mislim da napredujemo bolje nego što se bilo ko nada. Marko je u prostorijama našeg prijatelja Forme Ideale i traži nameštaj koji će se perfektno uklopiti u novi stan. Možeš molite da mi proveriš samo dimenziju za onaj ormar u hodniku? Da, ormar, ajde, sad ću proverim, pa ti šaljem mail. Kaća je na vezi i mi ne brinemo, jer saradnja funkcioniše savršeno. To ti on nekad se pobrneš na sprat, pa levo onaj krevetić, al' tako? Kaća i ja se stalno dogovoramo oko svih detalja. Ponekad se desi svako vuče na svoju stranu, ali ipak nađemo neki kompromis na kraju. A dok se naše arhitekte dogovaraju, na prvoj liniji fronta stiže novo pojačanje. To je naravno Minotti, još jedan naš prijatelj zadužen za keramiku i sanitarije. Kada je ova porodica u pitanju, za nas i naše prijatelje ne postoje prepreke. Nikad kraja iznenađenjima. Šta smo ovaj put odlučili da uradimo da obradujemo porodicu? Poznaješ onog dečka tamo? To je bio moj bivši trener. Vidjet ćemo dalje bivši. Ajde, idi ti tamo, a mi te gledamo. Ćoko, gde si ti? Na treninzima, nema te? Pa, nisam dolazio. Zašto? Pa nisi više para da nastavim. Aha. Si sad spreman? Pa jesu. Jesi? Da. Sigurno. A ne, može tako da se trenira. Znaš ti pravila i probaj to. Da. Da vidimo da li si ostao u treningu. Čula sam da je Kole bio dobar igrač i jako mi je drago što će ponovo da se vrati u svoj tim. Konstantin je shvatio da su u sportu, kao i u životu, jako bitne dve stvari. Da naučimo kad može se pobedi, kad može se izgubi. Bravo, bio si super, ali da bi bio još bolji moraš redovno da treniraš. Tako da smo mi kao klub izašli u susret i u narednih godinu dana ti ćeš besplatno ovde trenirati. Dobrodošao nazad u arenu. Hvala. Jako sam srećan jer je stvarno dobro dete, zrači pozitivnom energijom i baš mi je drago što se vratio u klub. Minotti je isporučio svoj materijal, a naša ekipa uz male akrobacije i dalje vredno radi, kako bi sve bilo gotovo na vreme. Danas smo uspeli da odradimo dosta toga. Napravili smo sobu za Koleta, znači pregradili što je trebalo da se pregradi. Momci sa stolarijom upravo završavaju montažu, montiraju se pločice u kupatilu, tako da sa današnjim danom ja sam jako zadovoljan kako je prošao. Priredili smo iznenađenje Konstantinu, a sada je došao red i na Živka. Nalazimo se u bulevaru Vojvode Mišića, u blizini Beogradskog sajma. Ili možeš da pretpostaviš gde smo? Ne, nemam pojma, uopšte ne znam zašto se ovde nalazim, ne da pretpostavim. Ali mi jako dobro znamo. Nalazimo se u zgradi Živkovog budućeg fakulteta. Fakulteta sa vrlo jasnom vizijom, misijom i strategijom. Ovde ćemo. Si spreman? Jesam. Srećno. Hvala. Živko, mi ne sluti šta ga čeka. Ispred njega, za katedrom, sedi stručni tim sastavljen od dekana i profesora na fakultetu. Mislim da je Žile shvatio o čemu se radi tek kada je dekan počeo da objašnjava šta će sve da dobije i da će zaista od oktobra krenuti na fakultet. Ja se nadam da će biti zaista dobar student. Mogu da vam kažem da ćete po završetku srednje škole, po uspešno položenoj maturi, biti student ovog fakulteta. Prepoznajući vrednosti u vama koje imate, ja vam čestitam. Hvala puno, znači, stvarno ne znam šta da kažem, znači, stvarno se. Jedna vizija i misija su ostvarene, a Živko je ostao bez reči, jer njegov san izgleda postaje stvarnost. Znači, stvarno, ne znam šta da kažem, znači, ovo je stvarno. Čestitam ti.
da budeš dobar čak. Hvala, stvarno ne znam što da kažem, znači... Ovo sam bez reči. Ovo je veliko zadovoljstvo za fakultet što je mogao da učestvuje u ovoj akciji i da, pored obrazovanja i veština koje studenti stiču, pokaže i tu humanost koju fakultet sigurno u sebi nosi i ima. Dok Tamara sprema iznenađenja, radnoj akciji u stanu priključuje se još jedan naš prijatelj. To je Galerija Podova, koja je ovaj put pripremila svoju najnoviju kolekciju laminata vintage. My life belongs to the other side, behind the great ocean's waves. Bye bye, Hollywood Hills, I'm gonna miss you wherever. Dok su se unosili laminati, Uroševa ekipa nije stajala i uz pomoć Cerezita napredovalo se punom parom. Rađena je keramika u kupatilu. Krenuli smo da radimo keramiku u kuhinji. Nadam se da što se tog dela posla tiče da će biti sve u redu. A dok traju radovi, Marko je u prodavnici dekoracije Konforme, još jednog našeg prijatelja. Dekoracija koja dolazi na kraju je vrlo bitna jer ume da oplemeni prostor i da mu da dušu. Marko je temeljan i strpljiv, jer jako dobro zna koliko je važan i estetski doživljaj novog stana. Vremena je ostalo jako malo, a posla još prilično. Danas smo generalno radili od svega pomalo. Izgubili smo dosta vremena oko obrade špaletne, imali smo mali problem oko struje, mada smo sve to prevazišli, gdje ćemo da li ćemo stići da završimo sve radove na vreme. Laminat je pod koji predstavlja idealnu kombinaciju funkcionalnosti i stila. Visoke čvrstine, modernog izgleda i dugog veka trajanja. Jednostavna i brza ugradnja, kao i lako održavanje, svrstavaju laminat u najinteresantnije vrste podova. Kolekcija Vintage stvara savršeni balans elegantne i rustične atmosfere, koji prostoru daje notu prošlih vremena. Mrak se polako spušta nad Pančevom. Kišno je jutro, ali to naravno nije sprečilo Tamaru da momcima priredi još jedno iznenađenje. Dok Uroš i momci odlično napreduju u stanu, s obzirom da mi svi navijamo za Crvenu zvezdu, ja sam momke dovela u po meni najlepši stadion u Beogradu. Prvo ćemo da pogledamo muzej fudbalskog kluba Crvena zvezda, a onda sam im spremila i još jedno iznenađenje. Kako su svo troje navijači Crvene zvezde, mogli su samo da uživaju u nagradama, trofejima i video prezentacijama svog omiljenog kluba. Uvek me zanima kako će momci da reaguju kada im pripremimo neko iznenađenje, ali se plašim da su možda ove nedelje i preterali s obzirom da su bili baš zbunjeni. Jel ste bili nekad na Marakani da gledate zvezde? Da, bili smo. Jeste? A gde ste sedeli? Sedeli smo jednom na zapadu i jednom tamo na istoku. Aha, dobro, sad smo u loži, sada je, jel da je? Da, drugačije. Drugačiji utisak. A ko vam je omiljeni igrač? Darko Lazović. Darko Lazović. Kažite vi meni, jel bi voleli možda da upoznate nekoga iz zvezde? Prestelnici. Voleli bi, jako bi voleli. Dečacima se pridružio niko drugi, to njihov omiljeni igrač i idol, Darko Lazović. I kako vam se sviđa? Super. Super. Pošto sledeću utakmicu se dođe, te budete moji gosti od Azbe gledati. Hoćete. Ti treniraš klub? Da. Kako ide? Pa, imao si neku pauzu, ćeš opet da počeš da treniraš? Da. Znači, samo da treniraš, sport je najvažniji. Mi je drago što sam baš ja bio deo ove akcije, što su baš ovi momci želeli da se upoznaju sa mnom i da sam im na neki način, da kažem, ulepšao dan. Evo, ovo su vam pokloni od mene i od kluba, a ostatak poklona ćete videti na usiljenju. Možete da pogledate šta se... Da vidiš šta je, da vidiš šta je. Kako tako? Posteri da ulepšate zidove u vašem stanu. A naravno, tu je i neizostavna fotografija sa njihovim idolom. A dok se napolju promenilo godišnje doba, naša ekipa neprestano udara. Od ranog jutra prionuli smo na posao, jer znamo da danas moramo da završimo sve. S obzirom da je ostalo mnogo posla da se uradi,
nadam se da ćemo